Ćao društvo, ja sam Sanja i dobrodošli nazad na moj kanal. U ovom videu imamo moju sestru Janu koja ima 9 godina i ona je moj fan broj 1. Dakle, sve videe gledam, tako da sam danas odlučila da je malo testiramo i da vidimo da li ona nešto naučila. U ovom videu će ona mene šminkati. Ovdje sam je stavila sve četkice i sve proizvode koje bi trebale da stavi na lice. Dakle, sve što je potrebno za jedan dobar make-up look. Tako da, eto, sada ćemo da počnemo sa šminkanjem, a vas ako zanima kako me Jana našminkala, vi nastavite da gledate. I počinjemo sada. Ja nema pojma da šminkam, to da znam. Podini malo ruku. Šta koristiš? Puder, sad. Ja neću čitati. To vam zna Sanja koja je ekspert za šminku, tako da. Maybelline sam puder koristim. Super stain. Sam dječić, second. Kako ide? Kako ova prije nešćenci kad me zadnji put neko šminkao. Ej, Jana, vidiš li ti ove crvenilo? Moraš da prekriješ to. Sada ja neću ništa pričati da ne bi ispala kod Ebel, ja ne znam ništa ću. Gledajte. Nemo što da vam kažem. E, sjedam. Jeste mi meni? Evo te vi, pročitaj. Što ću? Miss Sporty Insta Glow 005 Beaming Sporty, odnosno Beaming Peach. Izvolite. Inače, šta smo jedno stavili na lice sad? Samo smo stavili tečni puder. Lakše mi se da usam. Nasmeši se. Ona je tvoj. Tako. Eto. Druga. Kako izgledaš? Čekaj, ne vidiš mi bavno. Nisam luka. Pa nisam ti ništa ne stavila kad ne vidim. Šta sad idem? Nešto. Nakon toga, e sad znam li. Šta ide? Bronzer. Šta je ovo? Bronzer. Ovo je highlighter. A bronzer ti je u tom pink pakovanju. Tako da odlučim šta hoćeš sada koristiš, izvolim. Dakle, koristimo highlighter. Čekaj, nešto ličiš na kameri. Ajde, idem. Ti uopšte ne stavim ovo. Šta je ovo? Bronzer. Dobro. Uzimamo bronzer, Flor Marov, Peachy Beige, 192. Nešto sam naučila, ljudi. Ko bi to rekao? Je li to to? Da. Dobro, šta ide sljedeće? Ovo. Pokaži koju paletu koristiš. Ovako, sada, ja od prilike znam ime, ali ćeš ti to reći. Ovo je I Heart Makeup Rose Gold paleta. Čokoladna. Ovako izgleda. I koju sjenku prvo koristiš? E, na pregi stavljamo ovu, a preko cijelog kapra stavljamo ovu. Dobro. Sa ovom pufnastom četkicom. Pa lakše mi. Ajde. I na kraju ćemo da idemo koji ćemo vam. Sorry. Sada uzima ovu šimerastu rozu nijansu. Ono što ćeš da vidiš. To je oko. To šmiri da ga mi. Tako. I
da ti mogu staviti što, koji smo stavljali na kanal. Mm-hmm. Čime crtaš obrve? Crnom. Sim? Ne, crnom. Hm? Možda je crnom. Crnom? Što je, meni kosa crna? Crno. Izaberi koji ćeš, ajde. Brown. Brown, ajde. Dakle, ovu brown uzimamo za obrve. Na vrh. Pazi malo je tu. Pazi da ne pređeš liniju, obrve su ti kao bojang. Upravo bojang, si sam dobro, ne. Fokus. Ne, to je samo malo lupi. Kako se sanjim u svakih 5 minuta? Do leđa. Vidim zašto te lepo uđeš. Znači da... Namještam ti obrvu. Stavljam ona usnem Aurin mat u broju 611. Time for selfie se zove. Hajde. Sedam... Toliko treba se ruka biti. Da, ti zaviš. Što ti se trese ruka? Ne znam, ne mogu, ja navika da spusti, ne nekad. Spusti je, nasloni se na moju bradu, na primjer. Ne mogu nikada se naći. Ajde, evo, sedi na moju nogu. Šta se stresaš? Šta se stresaš kada je za mnog? Ti vidim cijelo ovo smo ovaj pobrat. Teška si. Da te vidim. Slanjala sam ti usta čepa. Nemoj da mi smanjiš. Bude ti na usnovu pa. Na što ličiš? Nogu si teška. Znam, ne znam teška, ali šta ću ja? Kad ti ovdje mali prosti da smo ovdje. Kad si natrpala sobu. Sa sto stvari. Nadjelko. Tako. Bokaljama se plašim da ti za njom mašina da ti bude po celom obrazu. Tako. Sad ćeš me ti ovo držati asistenta. Ajde, kako ti je najlakše da žmurim ili bolje da žmurim? Otvori oko. Drži otvori oko. Ne mogu plašim sve će da nam uvodiš. Sad mi pokori, Sanja. Što baš je dobro, ajde. Kako ćeš ovo drugo? Maskara. Molim te, ne mrdaj se više. Smanjujem nos. Sa čim smanjuješ nos? Sa bronzer. Je li to bronzer? Mešam. Pa kako mešaš? Lepo mešam. Pa ne možeš da mešaš, ajde. Sa čim mešaš? Sa highlighterom ili sa bronzerom? Pa tako. Pa sa čim ćeš da ga smanjiš? Sa highlighterom? Highlighterom. Gde si stavila? Na sredinu nosa, jel? Da. Dobro. I na taj način mi da bi tu sanje ne vidi, da smo njemu nos. Bra. Možete nešto da kažeš? Šta misliš o svom radu? Mislim da ne izgleda hrvost. Pa zašto? Rogi su ti usta. Kako? Jesi ih malo napućela? Nisam. Koji bi ocenu sebi dala? Od 1 do 10 na ovih 5. Od 1 do 10, 5. A od 1 do 5?
Pet. Od 1 do 5. Čista petica. Ne. Nego? Trojka. Pa dobro, za prvi put trojka je dobra. Za prvi put. Ali. Ali? Za mjesec do tek ćete da vidite kako će se poboljšati. Tek, tek. Dobro. Društvo, to je to za ovaj video. Ukoliko vam se lajkova Ukoliko vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i pretplatite se za... I pretplatite se na moj kanal za još ovakvih tutorijala. Bez Jane. Možda nekad sa Janom. Kada bude naučila da šminka. Godinu dana, očekujte. Eto, za godinu dana Jana će se vratiti i sve će znati, ili tako? Pa nadimo se da će sve znati. To bi bilo to. Ja se nadam da ste vi uživali u ovom videu i da vam se sviđa ovaj make-up look koji je Jana kreirala. Znaš koludača. Koludač? To bi bilo to. Vidimo se u nekom narednom videu. Ćao!